Čuj se. Pazi šta radiš. Da, i kao prvo čuj. Moramo na poštu. Pa daj sve sestru kad mi. Neko je knjige pročitan ovdje. To sam meni glavne prijatelji. Kako me zove? Kakav je status sa brojem slobodnih ruku? Koliko? Znači moram uzeti verižnicu. Ja imam jednu, ti imaš dvije, ona ima. Okej. The mail. E-mail. Evo da mi sad neku reći. Erik, ovo da mogu otići. Eto, to je dobro, to je čvrsto. Evo, ovo moramo staviti neku reći. Moram ih nabirati. Ne, tu stavim ovo.